Ranije sam definitivno bio jedan od likova koji ne izlazi iz kuće bez slušalica. Jednostavno znalo se, ako idem negdje, slušalice idu u džep. Osjećao sam se nekako cool, kao aha, sad ja slušam tu muziku i onda se ja krećem na tu muziku i osjećam se jednostavno da sam cool. Ali sad kad pogledam nazad na to doba, definitivno je bežanje od realnosti. Pričao sam sa nekim ljudima o tome, definitivno mi deluje da to potiče od introvertnosti, zaobilaženje socijalizacije. Jer kad imaš slušalice, pogotovo velike one, šanse su mnogo male da će neko ti priđe da te pita nešto. I mnogi koriste to kao način izbjegavanja socijalizacije, gledanja okoline i svega ostalog. Nisam stručnjak i definitivno ne želim da kažem da je to loše ili pogrešno, ali ja lično smatram da nije zdravo za mentalno. I definitivno nije to bio razlog zbog kog sam ja prekinuo da nosim slušalice. Prvi razlog koji me je naterao da smanjim korištenje slušalica jeste što mi je rečeno da mi je sluh pogoršan, odnosno da gluvim. Nije sad da ja ne čujem, ali definitivno mi sluh nije 100%, definitivno je oštećen. Ali nije me čak ni to sprečilo zapravo da koristim slušalice svuda da idem, već mi nisu postale zgodne za korištenje. Kupio sam bežične slušalice kineske koje su super bile, međutim mora da se pune, što iskreno mrzi me da radim. Također sve kabliće koje sam imao su mi dosta pokidani i onda ultimativno sam rešio da ih ne koristim. Kupio sam žične slušalice, ali ni one mi nisu odgovarale, s obzirom da se iz mog telefona vadi, ne drže se dobro, ne znam. Tako da i njih sam prestao da koristim. I također u jednom periodu te moje tranzicije i menjanja slušalica jesam ukapirao da ja ne obraćam pažnju na okolinu. Svakog dana šetam kuće istom rutom, jednostavno prođem tu rutu kao zombi. Od kako sam prestao koristim slušalice, više primećujem ljude, više primećujem svoju okolinu, više obraćam pažnju. Te stvari na koje ne obraćaš pažnju zato što su ti senzori već okupirani nečim, što je u ovom slučaju muzika, sada kada im je dosadno, obraćaju pažnju. To je kao kada odete na WC šolju bez telefona i onda čitate uputstvo za korištenje deterdženta. Baš kad sam pričao sa jednom drugaricom, onako kaže mi, ima to tamo, znam da to ima tamo. I ona kao, ja prolazim ovdje, ali uopšte nisam primetila te stvari. Ne mogu reći sad da sam svesno počeo da gledam sve stvari oko sebe, nego primetiš jednostavno nesvesno i ostani ti negdje u pozadini mozga i onda kad ti zatreba, vrati se i imaš tu informaciju. Nije to sad neka mnogo primetna promjena. Jednostavno desi se. I nije sada da sam skroz odustao od muzike. Naravno i dalje muzika je sastavni deo mog života. Zauvek će biti jer i ja sam pravim muziku i želja mi je da se dosta poboljšam u tome. I dalje slušam muziku kada, na primjer, treniram ili kada želim da se motivišem, opustim, ukoliko radim nešto repetitivno duže vreme ili čak ponekad ukoliko je buka u kući. I dalje koristim slušalice kao način izolacije, što možda nije najbolje, ali za sada nisam našao bolje rješenje. Sljedeća bolja stvar je antifon. Bukvalno sam kupio antifon kako bi se izolovao ukoliko postoji neka buka u kući zato što mi mnogo smeta. Nema ništa lošeg u korištenju slušalica. Jednostavno sam primetio kod sebe da sam više otvorio oči ka svojoj okolini od kako ih ne nosim konstantno sa sobom. Samo vidim kamericu. Dakle, sa nama je danas Anče ili ti Ljubičana. Razlog zašto sam tebe izabrao, pored toga što jedino želiš da ideš sa mnom negdje, zato što si ti osoba koja sam primetio da nigdje ne izlazi bez slušalica. Možda 3 ili 4 razloga. Mnogo volim da slušam muziku. To je jedino vreme kad ja uglavnom mogu u toku dana da slušam baš muziku koju ja želim. Ne volim da slušam okolinu, ne volim da slušam druge ljude. Pogotovo ako sam u busu, a često sam u busu, ne mogu da slušam šta drugi ljudi pričaju u busu. Nekako mi muzika daje čar svemu. Ako se krećem negde kroz centar recimo, koja je inače užurban, ali nekako mi fali muzike u centru. Ako nemam slušalice sa sobom, meni je centar prazan i
dosadan, jer je previše tiho i bučno isto vreme. Ne znam kako da objasnim. Da li se možda osjećaš kao da si cool dok slušaš muziku? To definitivno, da. Pogotovo zavisi koja pesma, ali da. Da li možda misliš zbog tog slušanja muzike da ti sklanja fokus sa, na primjer, gledanje drugih stvari? Da li si primetila možda? To se dešava, definitivno. Manje obraćam pažnju na neke stvari, ali isto tako sam primetila kad vozim bajs i slušam muziku. Mnogo sam skoncentrasanija na okruženje oko mene. Jer ne možeš da ga čuješ. Ja ne mogu da ga čujem, da. A kad nemam slušalice, čujem previše buke i bukvalno ne čujem da li su kola iza mene ili su ispred mene ili odakle se čuju. I onda mi je mnogo bolje da imam slušalice, da ne čujem ništa, samo se oslanjam na vid. I plus što mi ishajpuje da vozim brže, tako da. Da li misliš da ima negativnih efekata od toga što se, kažemo, izoluješ od stvarnog sveta muzikom? Ima, sigurno. Ima, u smislu stvarno si nepristupačan. Ja stvarno niti vidim, niti obraćam pažnju na druge ljude. I ako mi se neko obrati, a da ga ne vidim, ja ga definitivno ne konstantujem. Šta znam, ja više volim da mi se niko ne obraća. Tako da to mi nije neka nuspojava, to mi dođe super. Kao što ljudi puše cigarete, ja moram da slušam muziku svaki dan. Idem bez slušalica ovako ako idem u šetnicu u prirodi. Recimo pored Keja ovako ovdje, tu bi išla bez slušalica. Da. Slušala bi reku, ptičice i to da. Naprimjer, pekaru za koju sam ti pričao danas, ona gluten free, gde ima vegetarijanske i veganske stvari. Ne verujem da bih je primetio, sam slušao muziku, jer ja bi se slušao muziku, išao bi pravo kao zombi, što kažem. Uopšte ne bi obratio pažnju na tako nešto. I onda sad vidim tako nešto zanimljivo i onda setim se, aha, mogu sad to da probam sutra, prekosutra, kad god već. Jeste, to jeste. I ja sam ranije tako razmišljao, onako želim da se izolujem. Nekako jako lako uključiš svoj svet neki i ubaciš se u to i stvarno bukvalno gledaš pravo i to je to. Čim isključiš muziku, kao nije to toliko više tvoj svet. Kažem ti, ja sam to radio ranije, ali primetio sam da sada nekako, ne znam, mir nisam. To je vrsta zaraze, malo Jeste vrsta adikcije. Moram za nešto da se uvadim. A ti se... Ništa, idemo. Čekaj da izvedemo ovo petu. Definitivno ne smatram da je muzika loša. Ja volim muziku, sastavni deo mog života. Dokazano je da muzika može pozitivno da utiče na naše raspoloženje, mentalno stanje, da nam pomogne u teškim trenucima. Međutim, logičkim razmišljanjem sam došao do zaključka da dok suviše koristimo slušalice dok idemo negdje ili radimo nešto, zapravo tražimo stimulisanje našeg čula sluha. I to može dovesti do konstantne potrebe za senzornom opterećenošću. Da nam čula konstantno budu aktivna i zaposlena. Da nikad nemaju odmora. Što lično mislim da će dovesti do toga da u jednom trenutku nećemo moći da radimo osnovne stvari bez da su nam sva čula stimulisana. Što se već danas vidi gdje, na primjer, ja imam momente kada ne mogu da jedem ukoliko nemam šta da gledam. Također primjeri života, vodio sam konverzaciju sa društvom u tihoj sobi i drugi samo u jednom trenutku uzeo telefon i pustio neke svoje pesme jer nije mogao da podnese toliku dozu tišine. I nije sad to bila neka ambientalna muzika. To je bila muzika koju bi on svakodnevno pustio na slušalicama i slušao sam. Iako svi jesmo pričali kao da mu čulo sluha nije bilo dovoljno stimulisano, pa je morao da pusti muziku kako bi imao kao tu dodatnu opterećenost. Zbog toga smatram da je potrebno makar ponekad ostaviti slušalice kući. Čak i da ništa zanimljivo ili novo ne vidite u toku šetnje, makar ćete biti u realnosti i vremenom naučiti da uživate u njoj.